Odlični uslovi smeštaja i kvalitetna infrastruktura za realizaciju sportsko-rekreativnih programa doprineli su da Kladuski hotel Đerdap i ovog leta zadrži primat u oblasti sportskog turizma u istočnoj Srbiji. Opšti je utisak da je to destinacija koja pruža idealne uslove za sprovođenje tih aktivnosti. Hotel Đerdap je dalje zadržao primat kada je reč o sportskom turizmu i ove godine se tradicionalno održava ruski kamp, ruski internacionalni kamp Saša Grujića, gde je po prvi put bio prisutan reprezentativac Bikov. Brojno stanje je ostalo 100 osoba, ali kažem na 20 dana, što nije malo za jedan grad imati Ruse od 2. do 22. jula konstantno u istom mestu sa nepromenjenim brojnim stanjem. Osim košarkaškog kampa u hotelu na Dunavskom keju boravili su i brojni učesnici radničko-sportskih igara i ne samo oni. Moram da se pohvalim da u letnjem periodu, jul i avgust, smo imali i par grupa iz Rumunije, tako da možemo da kažemo i da dokažemo da smo spremni za internacionalne goste. Bilo je reč o jednom team buildingu iz Bukurešta, firma je iz Nemačke koja se bavi internetom. Pored toga, u avgustu su bili zastupljeni i ostali sportske aktivnosti tipa fudbal, recimo FK Bežanija, pa onda košarkaši KK Flash iz Beograda, zatim rukometaši Partizan je bio prisutan sa prvim timom. U smiraju leta i na pragu jeseni za zaposlene u hotelu Đerdap nema predaha jer im prestoje nove obaveze. Prisutne su i dalje sportske igre, već sam napomenuo Srbija vode, mimo njih tu su i sindikat zanatlija gde će biti prisutni i naši sindikati iz Brodoremonta i Đerdap usluga. Zatim u oktobru mesecu očekujemo veći broj seminara kongresa, očekujemo šahiste, centralna Srbija i Šakovski savez druge lige, odnosno grupa Istok. Tokom sportskih programa Đerdap Turist za učesnike stalno osmisli nove sadržaje, među njima je i kuvanje riblje čorbe, koje kulinarima daje priliku da pokažu svoje umeće uz druženje, pesmu i svirku tamburaša.